Najprije naši učenici drugog razreda bili imali odeljenja od 6. do 16. boraviti u Višiju, u Centru za učenje stranih jezika. U međuvremenu i naravno u stalnom smo kontaktu sa kolegama i iz Rusije između ostalog. I oni su zainteresovani da početkom oktobra posete našu školu. Međutim, usaglasit ćemo se valjda sa tim terminima, jer će, kažem, jedna naša delegacija biti u to vreme u Francuskoj. Vrlo je verovatno da će poseta ruskih učenika i profesora biti negde sredinom oktobra ili krajem oktobra.